zato jebo kao zmaj i ne želim ništa. Puti budala jedna. Kako si glup, debilo. Fakat nis normalan. Ti razumiješ da će to klipat, izbaciti da. Ljudi. A da, buraz, ono, jete, pa sa, moj kanal se sastoji iz vređanja bake prasta sad, ono. Ne, evo ja, na primjer, sam ovdje zabao na ovom 15. 13. On nema šanse da ovo prođe, Nikola. Zovite još i muđu da budete kompletni. E, znaš koji je problem? Što sam ja u fazonu, ako se sad budem vratio na scenu, pošto ja ne zarađujem od YouTube-a već godinu i pol dana, znaš. I samo sam fazonu snimam jer mi se snima, ono, da zajebavam ljude. Brate, znaš koliko ću da vređam sve, buraz? Biću otrovniji nego što sam bio ikad i ljudi će da budu u fazonu. Ja moguće da on toliko sere. A vidi, pa može se ovdje ispod proć, bok te mazo, e. Pa i treba ispod jer dobiješ ubrzanje, ja sve gledam, jebote, neću ti kažem normalan. I gledam koliko će ti trebati vremena da provjeriš. Jebote, kako sam ja glup, ko kućina je. Pa jesi? Jesam sam. Znači ja bi tebe zaklo, brati, ja ne ja. Jok buraz, ja zarađujem od YouTube-a. Brate, nisam dinar video od YouTube-a godinu i po dana. Od kada je bilo sranje s maloletnicama, nisam imao nijednog sponzora. Koliko ti je skinula, Ilasi? Sam stav. Zato jebo kao zmaj i ne želim ništa. Puti budala jedna. Kako si glup, debilo. Fakat nis normalan. Ti razumiješ da će to klipat, izbaciti da. Ljudi. A da. Srealan. Brate, jebo sam kao jebenu da šuti! Šta je boli kurac, ne mogu više mi posvetiti kurac ljudi. Za sve sam i ja kriv. Jebo maloletnici, ja sam kriv. Kako sam ja kriv, brate? Ajde, ja sam joino. Čekaj bre, evo skida se, evo ga, verifying. Jel ovo treba gore? Slušaj, Nikola,